Bojkot izbora ne doprinosi jačanju demokratskih institucija, to je poručio nakon razgovora sa poslanicima Skupštine Srbije predsedavajući odbora Evropskog parlamenta za spoljne poslove David McAllister. Predsedniku Srbije, lideru najveće stranke na političkoj sceni, Aleksandru Vučiću, evropski diplomata, ipak rekao da je neophodno raditi na reformi izbornog zakona. McAllister je u Beogradu najavio i dolazak predstavnika evropskih parlamentaraca Eduarda Kukana i Knuta Flekenštajna, koji bi trebalo da razgovaraju sa svim poslaničkim grupama i vide kako Evropska unija može da pomogne u poboljšanju rada parlamenta. Kako su razumeli poruke evropskog diplomata u dan uživo, govori jedna od učesnica jučerašnjih razgovora sa McAllisterom, Sanda Rašković-Ivić, potpredsjednica Narodne stranke, i Đorđe Pavićević sa Fakulteta političkih nauka. Dobar dan i hvala vam što ste ovde. Dobar dan. Gospođo Rašković-Ivić, evo, vi ste učestvovali juče na sastanku, razgovarali ste između ostalih ljudi koji su bili tamo sa gospodinom McAllisterom. Šta ste vi njemu rekli? Prvo da vam kažem kakva je bila atmosfera i koji je moj utisak. Moj utisak je da je to bio jedan diplomatski sastanak sa jednim starim liscem, koji je sve nas učtivo saslušao, dao nam određene poruke koje su bile nedvosmislene, a to je da bojkota ne treba da bude, da je potrebno da se političke partije angažuju na izborima, jer da su izbori demokratsko sredstvo. A što se tiče parlamenta, on je uvažio da postoje svakako veliki problemi u demokratskom funkcionisanju srpskog parlamenta i obećao je pomoć. Ja sam McAllisteru iznela stav svoj i moje stranke, Narodne stranke, o tri teme koje su bile dotaknute. To je situacija u parlamentu Srbije, potom dijalog među partijskim akterima i oko bojkota. Iznala sam mu naravno poznate stavove oko toga, rekavši da je paradigmatično glasanje na zvonce u stvari suština funkcionisanja srpskog parlamenta, oko diskusije, odnosno dijaloga u samom društvu, među partijskim akterima. Ja smatram da je ipak dobro da je do tog dijaloga došlo, jer, i to sam rekla gospodinu McAllisteru, pre nekih 4-5 meseci je predsednik Srpske napredne stranke, koji je usput i predsednik države, rekao da dođe i 5 miliona, da neće s nama razgovarati i ispuniti nijedan zahtev. Međutim, evo sad se ipak razgovara, do duše nema nekih velikih šansi da se ti zahtevi ispune i da se oni sprovedu. Znate, jer mi imamo dobre zakone koji se ne sprovode, pa onda i ovo da ne bude jedna farsa. A šta se bojkota tiče, takođe sam objasnila koji su razlozi Narodne stranke za bojkot i rekla sam mu, čak sam dala i lični primer. Ja sam rođena 56. godine i bilo mi je jako značajno kad su 90. godine raspisani višestranački izbori i bilo mi je onako, ceo život sam želela da mogu da glasam, i bojkotovanje izbora je zaista onako poslednja stvar koju bih uradila, odnosno koju bih podržala, ali to sam podržala zato što su ovi izbori farsa, zato što idemo prema jednopartijskom sistemu. Ovo je u stvari narodni pokret, Srpska napredna stranka, možda profesor može bolje da kaže, po meni barem nije stranka, nego je to narodni pokret koji usisava, konzumira, melje i uništava sve ostale političke aktere. Srbija je neslobodna zemlja i to je u ostalom i potvrđeno, tako da u ovoj situaciji otići na izbore, znate, to je kao kad idete na trku, a vezane su vam i ruke i noge. Sad u ovom trenutku to za sad misle samo dve strane. Naravno, pazite, stvar je isto i o Kosovu, i to sam mu također rekla, pa i sad ovde da kažem. Znate, bojkotovanje izbora za Narodnu stranku, pored svega ovoga na unutrašnjem političkom planu i ovih nesloboda koje jesu, jeste u stvari neka vrsta delegitimizacije izbora, upravo zbog onog što je Vučić namerio da uradi sa Kosovom, jer on se sve vreme
on kupuje vreme, ali se sve vreme ponaša kao trgovac koji je uzeo pare, a nije robu isporučio. Da čujemo profesora, kako vi gledate jučerašnji dolazak McAllistera i izjavu McAllistera koju je uputio vlastima i koju je uputio opoziciji. Opozicije izjava bila upućena da treba da razmisle o bojkotu. Volela bih posle i vi da prokomentariše da treba da razmisle o bojkotu. Ukoliko ne izađu na izbore, neće biti opozicije u parlamentu. Kako vi gledate na to? Pa, to su sada već kontinuirani neko vreme pritisci, u stvari, da se situacija, ajde da kažem, uvede u institucionalne vode na nekakav način, da prorade da institucije koje dolazi s polja, ali čini mi se bez nekog malo sagledavanja situacije, dovoljno sagledavanja situacije unutra, znači kako to izgleda onim akterima koji učestvuju u političkom životu, a nisu na strani režima. Tako da smo došli u situaciju da još jedina koliko toliko demokratska institucija, a to su izbori, u stvari polako zamire. Ona je najpre obesmišljavana onim čestim i potpuno bezrazložnim izborima, čiji je jedini cilj bio uvećanje moći, da bi sada u stvari imali nešto što nikako ne liči na slobodne i fair izbore, nego na jednu, ajde, ne znam koji bi izraz upotrebio, ali jednu paradu u tom pogledu koja treba da služi u stvari da se potvrdi ono što bi bila volja gospodara. Kako izaći iz te situacije? Plašim se da ovo što jeste koordinirani pritisak, recimo imamo i Palmera i Pompea u isto vreme koji razgovaraju o tome, plašim se da to rešenje koje dolazi iz polja nije nešto što će oživeti politički život u Srbiji, zato što prosto kasno je, pomalo već ulazimo u intenzivniju izbornu kampanju, a druga stvar je što institucionalna rešenja koje se predlažu, znači vi sad treba da menjate izborni zakon pred izbor, ne znam, ili da... Koliko je to realno? Pa, prosto nije. A čemu onda sastanci na fakultetu političkih nauka? To je bilo nekoliko stvari, znači CESID i CRTA pre svega su iznosili ono što jesu neki aspekti koji mogu da se poprave iznutra, ajde tako. Odnosno, preformulisat ću pitanje, a da li može Evropska unija da pomogne da dođe, da to postane realnost? Ja ne mislim da je uopšte problem mnogo veliki problem u samoj regulativi. Znači, vi možete promeniti regulativu, a koliko imate takve političke aktere koji hoće da je zloupotrebljavaju stalno, oni će zloupotrebljavati ma kakva bilo. Videli smo da ova vlast ne prezani od toga da potpuno ignoriše, recimo, kršenja procedura ili da dolazi do cilja uz, recimo, upotrebu državnih institucija kao stranačkih, vrlo često i kao potpuno privatnih. Tako da nekakve izmene procedure bez pokazivanja volje da vi hoćete zaista da podelite odgovornost i da podelite vlast u tom pogledu, da u neku ruku oni koji učestvuju u tome imaju nekakvu moć. To nikako ne smije bude kao što recimo bilo 90, koje je to drugi, tako, kad je menjen izborni zakon po volji gospodara. Znači, ja ću vam učiniti, nego u stvari bi moralo na neki način sve institucije koje brinu oko izbora da budu na neki način uređene proporcionalno, tako da svi akteri mogu to. Samo bih se opet vratila, rekla sam da bih voljela da čujem vaše mišljenje, da li je to što je gospodin McAllister uputio opoziciji tu svoju izjavu da treba da razmisle o bojkotu, da li je to stav? Da li je to stav McAllistera? Jeste, to je stav McAllistera, on je zato i došao, on je u stvari više došao da opoziciji prenese poruku da treba izaći na izbore i da nam kaže da ćemo mi time izigrati demokratiju u Srbiji, a u stvari suština je u tome
da je taj njegov stav. Znate, ja kao psihijatar uvijek razmišljam zašto je nešto, a ne šta je. Zašto je on to uradio? On to nije uradio i ne gura on nas ka izboru, a protiv bojkota, zato što želi da Srbija bude zaista demokratska zemlja. Da je to tako, onda ni on, a i deo Evropske unije ne bi podržavali jedan od posljednjih autokratskih režima. Ovdje ne bi podržavali Aleksandra Vučića, oni ga potpuno jasno podržavaju i to se vidi. Znate, gospodin McAllister je započeo time da je divno što imamo mi sad, da se Srbija razvija i da je divno što mi imamo, eto, novi autoput, misleći na onih 100 km koje su otvoreni pre desetak dana. I ja sam mu to rekla, lepo je što imamo 100 km autoputa, ali nije lepo što je sa 5 televizija sa nacionalnom frekvencijom između 2 i 4,5 sata bio direktan prenos predsjednika države koji se u double deckeru vozi ka i koji u stvari radi funkcionersku kampanju sa čitavom vladom tamo. Znači, to nije smetalo, to ne smeta. A to znači da ne postoji neizvesnost, odnosno da Aleksandar Vučić ne razmišlja o tome da do izbora neće doći? Aleksandar Vučić je u kampanji, do izbora će svakako doći, samo je pitanje hoće li opozicija izaći ili neće. Mi smo se u ovom trenutku odlučili za bojkot i ja mislim da će to tako i ostati, jer ako smo počeli da igramo igru po jednim pravilima, treba da i završimo po tim istim pravilima. Ali kad kažete vi, to radi se o dve strane. Pa, mislim da ništa nije, znate, urađeno bez konsultacija. Ja ne spadam u lidere opozicije, ali mislim da Narodna stranka ne bi to uradila, da negde nije postignut više manje konsenzus oko toga da izbore treba bojkotovati. Mi smo možda bili malo ažurniji pa smo održali predsjedništvo pre ostalih, pre smo se valjda vratili sa tih godišnjih odmora i tako, i mogli smo to da uradimo. Ali što je, da se vratimo sad na McAllistera. Vučić je obećao isporuku Kosova na ovaj ili onaj način. On treba da dobije sve političke aktere i na izborima i u parlamentu, pa makar oni i govorili protiv i ne glasali za neko rešenje koje je Vučić sa strancima za Kosovo smislio. Svakako mi ne želimo da damo legitimitet nečem što bi bilo svakako jedna protivustavna radnja. A da li upravo u tom kontekstu očekujete možda neki preokret, zato što u svakoj stranci postoje oni ljudi koji razmišljaju o finansijama koje dobijaju od ove države, jer bojkotom prosto može infrastruktura određene stranke da se ugasi, da dođe do problema? Naravno, znate, i to je također bila tema. I ja sam kao žena uvek gledaju malo domaćinski, da minimizuju štetu i tako, razmišljala o tome šta će se desiti nama kao stranci. Da li ne možete, recimo, da kažete bojkotovat ćemo parlamentarne izbore, a na lokalnim izborima ćemo izaći. Te dve stvari ne mogu da se razdvoje. Ljudi će na lokalu onda možda dati podršku nekom drugom, negde će se ugasiti neki odbori. Ali to je jedna vrsta žrtve, a ujedno jedna vrsta i čistilišta. Čistilišta gde ostaju oni koji su zaista najtvrđi. Ovo meni nije prvi bojkot, ja sam već bojkot imala 90. godina, prema tome mislim da ako se izdrži i ako se bude čvrst u tome, da to može da urodi zaista, zaista plodom i da se ovaj sistem uruši sam u sebe i da mi naravno nećemo sedeti kući skrštenih ruku, imat ćemo bojkotašku kampanju. Tako da je to nešto što mislimo da radimo. Gospodine Pavićeviću, da li vi mislite da bi, recimo, u razmišljanjima članova nekih partija, opozicionih partija, kada bude trebalo da se izglasa odluka o bojkotu, prevagne upravo neka lična finansijska korist? Upravo ovo što sam pitala gospođu Rašković. Da, jedna stvar je lična, ali druga je da, znači, održavanje infrastrukture stranke, recimo, dosta skup posao u tom pogledu, i ne samo da
može, nego već ima puno, recimo u demokratskoj stranci, ljudi i u drugim strankama koji misle u stvari da bi bojkot, bez obzira što postoje svi dobri razlozi za bojkot, imao loše posledice u smislu da stranke ne bi bile prisutne u parlamentu i javnosti i izgubile bi ono što bi bilo budžetsko finansiranje, tako da recimo ne možete plaćati prostore, ne možete struju, ne možete da zaposlene koje imaju svi u stranci da im dajete plate. I u tom pogledu jeste izbor zaista težak, znači u smislu da vi sada s jedne strane izlaskom na izbore i ulaskom u parlament nešto dobijate, ali dobijate one mrvice koje u stvari omogućavaju ovoj vlasti da, ja bih rekao, u tom smislu dosta bezbrižno vlada. Ali ja mislim da se gubi ono, mislim, ono što je najvažnije, to su mišljenja glasača i oni koji treba da glasaju. Da se vratimo na Mekalistera, odnosno ono što tek sledi, to je dolazak u četvrtak evropskih parlamentaraca Eduarda Kukana i Knuta Flekenštajna. Šta očekujete od tog sastanka? Koja je njihova uloga? A njihova uloga jeste uloga pojačanja pritiska protiv bojkota, pre svega protiv bojkota parlamenta. Oni će zaista učiniti, verovatno će učiniti nešto da se situacija u parlamentu poboljša, da ne bude više ovako kao što jeste, i vidim da su počeli da menjaju, da nema više objedinjenih rasprava, nema više onih besmislenih amandmana, ali do duše nema ni većine opozicije u parlamentu, tako da da bi ti amandmani onda bili kontraproduktivni, oni bi samo morali duže da ostaju tu. Inače, Flekenštajn i Kukan i Mekalister su trojka koja je sredila Makedoniju i mislim da će oni gurati nas na isti način na koji su gurali Makedonce, koji su isto pretili bojkotom, i tako da se ipak uključimo u to. Šta će raditi tačno, ja to ne bih znala da vam kažem, ne bih mogla pretpostavim, ali mislim da pošto su oni se već pokazali u Makedoniji, da su kao neki takozvani troubleshooters, što bi se na engleskom reklo, oni koji rešavaju probleme, da će doći ovde u Srbiju da na neki način opoziciju nagovore, privole, motivišu, već ne znam šta da kažem, kako će to biti da... Vas to ne mogu, s obzirom da ste... Pa mi smo doneli odluku. Da li ta odluka može da se promeni? Pa ja ne verujem da će se ta odluka promeniti, zato što naprosto ne verujem da može da dođe do tako velikih promena, jer moralo bi sve da se menja. Znate, sve bi moralo da se menja. Profesor je rekao, mi imamo dobru regulativu, nelošu regulativu. Nije problem u regulativi, problem je u njenom sprovođenju. Ne možete očekivati da ne bude funkcionerske kampanje, da Vučić ne nosi sve liste. Ko će mu nositi listu za parlament ako to ne bude on? Ko će mu ići u kampanju ako to ne bude on? On je do sada dobijao sve izbore. Do sad je uvek bilo tako da, evo, i navela sam primer funkcionerske kampanje otvaranja tog autoputa. Pa Vučić otvara nedeljno dve fabrike i oko toga su i konferencije za štampu. Onda imate tabloidizaciju društva, imate blaćenje odmah i kriminalizaciju opozicije. Da sve to stane, znate, to bi bilo kao u nekom snu, to bi bila utopija. Prosto je nemoguće da to bude tako, a o finansiranju, o transparentnosti finansiranja da ne govorim. Gospodine Pavićeviću, hoće li evroparlamentarci, kako je to gospođa Sanda Rašković Ivić rekla, rešiti problem kao što su ga rešili u Makedoniji? Šta vi mislite? Pa da, Makedonija je išlo to nekim, ajde, tokom koji je trajao nekoliko godina, znači nije samo u jednom trenutku, ali ovo je zanimljivo. Ja mislim da ne samo opozicija vrši pritisak i na vlast u tom pogledu da
nešto učini da demokratizuje, ajde tako kažem, parlament ili izborne procedure, ali mislim da vrlo lako može biti zloupotrebljena od strane vlasti u smislu, evo, mi smo sve učinili po evropskim preporukama, po standardima, unapredili smo rad parlamenta, pa ajde vratite se. Isto tako može se ušminkati, mogu se ušminkati neke stvari koje se tiču izborne procedure, a da onda u stvari se suštinski ništa ne promeni. Znači, ja ne verujem da će doći do ustupaka koji u stvari mogu da budu ustupci koji će ozbiljnije narušiti ravnotežu, ajde da kažem, mada ne postoji ravnoteža, to je postoji kad je jedan isto je ravnoteža, ono što trenutno postoji. Tako da ćemo verovatno u tamo septembru, to je skoro oktobru, slušati, evo, mi smo učinili sve što se od nas tražilo, da, a to što oni neće na izbore, to znači da u stvari se boje samih izbora i vlastite propasti. Tako da od čitave ove priče vidjet ćemo kako će i na šta će izaći, ali prosto stavlja, ja mislim da ona stavlja opoziciju u još teži položaj nego do sada što je. I za kraj razgovora da čujemo neki zaključak vaš ili predviđanje kakva nas politička jesen očekuje i očekujete li iznenađenja kada je reč o nekome ko odluči da ne pristane na bojkot? Šta vi mislite da će se dešavati u narednom periodu? Pred opozicijom su dva sastanka na Fakultetu političkih nauka. Da li bi tu moglo nešto da se promeni? Ja ne verujem da će se nešto naročito promeniti na tim sastancima na Fakultetu političkih nauka, jer ovaj posljednji sastanak koji je bio tu je meni barem preneseno da su ljudi iz Srpske napredne stranke maltene otvoreno kazali da ne misle da bilo šta menjaju u svom radu i da su se ponašali onako dosta bagatelišuće prema bilo kakvim promenama, tako da ne verujem da će tu biti nekih promena. Što se tiče jeseni, znate, ako nam je leto bilo ovako vruće, tek će jesen da bude vrela. Mislim da će biti jako mnogo pritisaka iz inostranstva, da opozicija promeni svoje stavove, da se vrati u parlament, da izađe na izbore, bit će pritisaka i unutar same Srbije. Od koga očekujete pritiske? Pa pritisci će biti od strane vlasti, znate, i to će pritisci ići na nekoliko nivoa. Ići će se na kupovinu, ići će se na mićenje, ići će se na dogovore, ići će se na ono na što se najčešće ide, a to je kriminalizacija i onako potpuno jedno omalovažavanje da bi se ljudi saterali u ćošak i onda rekli ajde dobro idemo, ovo više ne može da bude izdrživo. Nažalost, stranci još uvek ovde veruju u stabilokratiju. U Makedoniji, ako mogu da pravim neku paralelu, iako je profesor rekao da je to trajalo par godina, ovde to nije slučaj. Dogod nisu odustali od Gruevskog kao nosioca stabilokratije, ništa u Makedoniji nije moglo da se promeni. Iako je to druga situacija, jer ovde smo imali novu ekipu koja je pristala na promenu imena, a ovde imamo Vučića i društvo koji su spremni da potpišu rešenje za Kosovo koje neće biti u skladu sa Ustavom Republike Srbije. I samo kratko i od vas da čujemo kakva se jesen očekuje. Pa svakako zanimljivo će biti učestvo posmatrati pre svega to, jer pokrenut je nekakav proces, znači da li će iz toga nešto izaći ili ne, ja nisam baš pretjerani optimista u tom pogledu, ali važne stvari se dešavaju, tako da pretpostavljam da će
u početku, u stvari, vlast možda i obrnuto ići na neku vrstu ustupa, kada će kasnije vršiti mnogo veće pritiske, ali svakako smo došli do onih gorućih pitanja. Znači, nema ničeg ili nema nikakvog političkog procesa bez fer izbora. Znači, izbori su postali tema i posle ovoga prosto možemo da ili zaključamo vrata što se tiče demokratije ili da postanemo nekakva demokratska država. Hvala vam mnogo. Jeste htjeli možda? Ja sam htjela samo da kažem jednu narodnu poslovicu iz našeg kraja, znate, oko ponašanja vlasti. Dok namami medom rani, kad namami leba brani. Bojim se da će tako izgledati. Tom rečenicom možemo da završimo ovaj razgovor. Hvala vam lepo što ste bili naši gosti za ovu analizu. Gosti dana uživo bili su potpredsjednica Narodne stranke Sandra Rašković-Ivić i Đorđe Pavićević, profesor sa Fakulteta političkih nauka. Ostanite uz nas.